Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Strogo lokalno. Moj gost je Zoran Radovanović, a... Evo, malo pre kada smo se prisjećali nekih tvojih početaka, ali i kada smo remizirali naš prethodni razgovor, to je bilo pa pre 7 godina. Dobrodošao u Strogo lokalno. Nisam te predstavio jer mislim da te u stvari pazovačka javnost više zna kao muzičara nego kao sada internacionalnog sudiju, na čemu ti čestitam, i to je u stvari povod našeg današnjeg razgovora. Nedavno si se vratio iz Italije, gde si dobio sertifikat da si položio za internacionalnog sudiju. Molim te, ako bi mogao da nam to nešto malo približiš, šta se tačno desilo u Italiji i šta sad to uopšte znači, ok, internacionalni sudija, ali neko ko možda ne prati toliko sport, kako je to priznanje? Prvo da ti se zahvalim na čestitki. Pa eto, bio sam u decembru mesecu u Italiji, u Caorle u gradu. Tamo je bio Evropska odbojkaška federacija organizovala kurs za međunarodne sudije, internacionalne sudije. I to je trajalo od 12. do 20. decembra, tih desetak skoro dana. I eto, uspešno je sve prošlo, dobio sam sertifikat, sam dobio zvanje kandidat za međunarodnog sudije. To je nešto sad, ta neka forma koju oni tako to zovu. Skupljaju se neki potpisi posle da bi se zvanično FIVB, svetska organizacija, proglasila u narednih godinu dana. Ali suštinski postao sam internacionalni odbojkaški sudija. To sad znači da možemo Zorana Radovanovića, Bože zdravlje, da vidimo na nekoj budućem evropskom prvenstvu, svetskom prvenstvu, Ligi šampiona. Da li to znači to? Pa to znači to, samo... Dugačak je put. Dugačak je put, da. Je stepenik po stepenik, ali to je krajnji cilj, mislim, olimpijada u stvari, to je krajnji cilj. Sad krećemo, što kaže, sa tog početnog nivoa. Evo, već sam dobio delegiranje, da prvo delegiranje zvanično, to je kvalifikacije za mlađe seniore u Austriji, jedna grupa koja se igra u Austriji. Idemo od 18. do 21. maja, tamo sam na tom turniru kvalifikacionom, i to je sad prvo zvanično delegiranje, pa onda krajem godine će vjerojatno biti nekih novih utakmica na nivou CEV kupova. I stepenik po stepenik. Moje cilje je olimpijada, kao i svako. Ja se iskreno nadam da taj cilj nećeš čekati kao ovaj put koliko je bio dugačak, a to je 20 godina do dobijanja zvanja internacionalnog sudije. Jer evo, samo da upoznamo gledaoce, sa 18 godina si počeo da se baviš suđenjem. Odbojkaški si, dakle, sudija punih 20 godina. Punih 20 godina, jeste. Kad sam prestao da treniram, da igram odbojku, sticam raznih okolnosti koje su to dešavale. Ej, izvini, samo ona te prekinem. Da li je tačna ona floskula, kogod baš i ne uspe u sportu, on postane sudija? Pa i... Koliko se puta susreo sa tim? Pa i vrlo često. To ono kažu igrači koji nisu perspektivni, odu u sudije. I to ima i toga, ima raznih slučajeva. Mislim, ima slučajeva da ljudi koji se nikad nisu bavili odbojkom pa su postali sudije, i to dobre sudije. Na primjer, daću jedan primjer, to je čuveni Dragan Grbić Grba, naš čuveni sudija, legendarni, koji nikad u životu nije pipnuo odbojkašku loptu i postao je jedan od naših najboljih sudija u posljednjih 20, 30, 50 godina. Tako da nema pravila, ali da, uglavnom se dešava da igrači koji nisu perspektivni, koji nemaju neku blistavu budućnost, okrenu se tome. Ili budu treneri, ili budu sudije. Tako da i ja sam tako isto. Nije moja perspektiva bila neka velika, mislim da se ne lažemo realno sa mojim predispozicijama. I otvorio se taj put, tako sticajem nekih okolnosti, sticajem poznanstava sa nekim ljudima, i ušao sam u tu priču bez da sam u tom trenutku razmišljao da ću doći do ovde dok sam došao. Znači, krenuo sam da ostanem u tom sportu, volim taj sport, ceo život sam u tom sportu, i eto, prošlo je 20 godina, došli smo do te internacionalnog zvanja. Da li smatraš da je ovo u stvari možda trebalo da se desi i ranije? Pa ja... Sad kada gledaš, ipak 20 godina je ogromno velik period, i
Svi znamo da si negde, ajde, to se priča od bojkaškoj javnosti i zaslužio mnogo ranije možda da postaneš internacionalni sudija. Pa znaš kako, ja ne volim da pričam o sebi puno, ali mislim da je moglo malo ranije, ali dobro. Mislim, vodim se time da je sve se dešava kada treba da se desi. Mislim, to mi je neka vodilja. Tako da ovo je bio trenutak kada je trebalo da se desi i desilo se. Mislim, vraćati se u prošlost, od toga nemamo ništa, nego idemo dalje. Mislim, tu smo gde smo i idemo dalje. Evo, kaži mi, sad kad bi napravio paralelu tih prvih par godina suđenja, u stvari, u tih prvih par godina, pretpostavljam, to se kreće sa tim, ti si pomoćni sudija, u stvari, ti si linijaš takozvani, podižeš onu zastavicu, dalje je dobra, nije dobra, out, nije. Do nekog prvog možda, sećaš prve utakmice kad si bio glavni, prvi sudije? Sećam se, onako, ne baš skroz, ali sećam se, to je bilo neki kup u Staroj Pazovi, Jedinstvo, muška ekipa je igrala neki kup Vojvode, neki ono početni nivo kupa, da kažem. I znam da sam ja dobio to prvo delegiranje da ću biti glavni sa nekim kolegom iz Rume koji više ne sudi. Ja sam bio u paklu, ono, šta se to dešava, kako ću ja to, šta ću. I ostala mi je urezana ta utakmica. Ali upravo ovo, vratit ću se na ovo što si rekao, da, to se kreće tako, kreće se od zapisničara, linijskog sudije, pa onda se dobija da budeš glavni sudija na nekim mlađim kategorijama i to je sve taj neki put, taj neki razvoj, to ide stepenik po stepenik, mislim. I ova današnja djeca kad počinju da se bave ovim, prvo krenu da pišu zapisnik, da ih upoznaju klubovi, igrači, pa onda budu linijske sudije, pa onda budu glavne sudije na pionirskim, kadetskim. I to je dug je put i nije lak. Svaki sudija mora da bude strpljiv. Naravno, svi bi mi htjeli to da bude što brže, ali nije to ni dobro ni realno. Jer treba sazreti u tome. Mislim, kao i igrači, prosto treba vreme, za sve treba vreme i treba da se sazri, da se stekne iskustvo. Pardon, da bi... Jer ako preskočiš neku stepenicu, to ti se vrati kad tada. A kaži mi, po tebi, koliko je danas interesovanje eto, nekih mlađih naraštaja za uopšte suđenje, pogotovo evo sad pričamo o odbojci, nekako svi znamo da je odbojka, pa evo krenut ćemo i sa lokala, jedan od u posljednjih sigurno 10, 15, 20 godina, sport sa najviše uspeha, obzirom da se godinama već unazad, evo, pomenuo si Jedinstvo, takmiči u najjačem rangu takmičenja i da imaju, okupljuju zaista dosta dece. Na nivou Srbije svi znamo kakve rezultate ima naša reprezentacija. Međutim, koliko je interesovanje za suđenje, odnosno da se postane odbojkaški sudija? Pa moram da budem iskren, nije veliko interesovanje. Nije veliko interesovanje. Pojavljuju se novi klinci, što bi se reklo, ali ne u dovoljnoj meri, s obzirom da jako puno takmičenja ima. Jako puno takmičenja ima i ono što ja pričam ovim, da kažem, mojim klincima ovdje, Jedinstvo Stara Pazova igra Superligu godinama i jako je uspešno, mislim na ženski, ima i muški klub naravno. Imamo sad i Inđiju koji igra Superligu, imamo i Omladinac iz Novih Banovaca koji igra Prvu ligu. To je velika privilegija tih mladih sudija da imaju to da gledaju uživo. Mnoge sudije po Srbiji nemaju priliku, osim na kanalima RTS-a ili drugih televizija, da gledaju neke utakmice. Oni, naši ovdje na regionu, naši imaju privilegiju da gledaju to uživo i to može mnogo da im pomogne, mnogo. Sudija ima, nedovoljno, uvek je malo. Tu dolaze, prolaze, dođu ljudi, probaju, deca, nisu to deca, to su mladi ljudi. Probaju, neko ostane, neko se zadrži, neko odustane odmah, neko posle nekog određenog vremena, ali s obzirom na ovo što si rekao, da mi imamo veliki rezultati kao reprezentacija i klubovi, evo sad kod nas, na ovoj teritoriji, da kažem, imamo dosta superligaša i prvoligaša, nije baš neki veliki odziv. Ne znam šta je razlog tome. I da, ono što je simptomatično, posljednjih godina velika je tendencija ženskih sudija. Više devojčice se odlučuju da budu sudije, možda zato što i više devojaka i trenira odbojku, pa zato i se i to dešava. Naravno, one su dobrodošle, da li su muškarci, žene, to nema veze, ali to je neka tendencija koja se primećuje posljednjih 10 godina, sve više ima žena koje se opredeljuju za to. Teo sam svako da te pitam, sad kad si spomenuo i ženski sudije, ali bez da diskriminišemo bilo koga, kako danas, generalno, iz tvog ugla se gleda na
ženskog sudiju na muškog sudiju, pogotovo recimo imamo situacije da ženski sudija sudi mušku utakmicu. A znamo da ipak je, ajde, godinama unazad, vada, zato što najviše gledamo fudbal ipak i u košarku, u košarci ima ženskih sudija, ne u toj meri i pogotovo na tim velikim takmičenjima, uglavnom su muške sudije. Negde ćemo posle doći i do toga kako prevladati taj pritisak i od publike i od strane i trenera pa i igrača, ali kako ti danas deluje taj odnos, kako generalno reaguju igrači, na primjer i treneri na muške, kako na ženski sudije? Pa, ono što ja mogu da primetim, to je da možda se oni u nekom trenutku malo više suzdržavaju neke reakcije kad je koleginica neka na stolici ili dole kod stuba. Čini mi se u nekim situacijama da bi drugačije odreagovao da je muškarac. Verovatno to ono kao žensko je, pa mada nema puno, nema velike razlike, ali čini mi se da se to dešava. Da se to dešava i žene, ja uopšte to ne gledam na taj način u smislu kao sad muški i ženski, to neka razlika. Kada se to sve podjednako, mislim, ja imam koleginice koje sude isto kao i mi muškarci, uopšte tu ne vidim nikakvu razliku, čak ima koleginica koje su možda i hrabrije, da kažem na neki način, od nekih muškaraca. Tako da nema pravila i ne bi uopšte to upoređivao. Mislim, jedino što postoji možda taj moment da su muškarci, pogotovo kad igraju, u nekom trenutku možda malo blaži prema ženskom sudiju u smislu neke reakcije na neku odluku i tako. To je jedino što bi možda mogao. A kaži mi još jednu stvar koja me onako uvek zanimala. Kako je to kada te delegiraju da sudiš, na primjer, u mestu iz kojeg si? Eto, ti sad često, mislim da je toliko često, ali desi se u sezoni bar jednu utakmicu da dobiješ da sudiš jedinstvu i Stare Pazove. I sad tebe u jedinstvu svi poznaju, sa mnogima si prijatelj iz tog kluba, znaš trenera, znaš čak i igračice. I sad ti se pojavljuješ u hali, oni svi kao, jao, super. Međutim, uvek ima i ono, ali, znaš kao, pošto iz Pazove, znači on sad neće suditi baš kao za nas. Znaš da uvijek imaju te priče kao gde je nas uvijek naše, po znacima navoda, sudije kao u kanale. Jeste. Koliki je pritisak kad radiš u Pazove? Pa, za nijansu veći. Za nijansu veći, ali sa godinama mi to nestaje. Bilo mi je u početku, kad sam dobio te utakmice, da kažem prvi i drugi put, bilo mi je teže nego neke druge, ali sada već dovoljno sam iskusan da prosto za mene je svaka utakmica ista, da li igrao jedinstvo, Zvezda, Lajkovac, kogod, mislim, prosto ja tu nemam emocije. Mislim, može moja najbliža familija da igra, rođaci, braće, sestre, ja tu nemam empatiju tu neku prema tome. Tako da, bilo mi je, ne mogu da lažem da... Pogotovo ta, eto, prva, ako se vratimo 20 godina nazad, ili koliko je trebalo prođi vremena da 17, recimo, posle 3-4 godine si dobio... da budeš prvi sudija, eto, rekao si baš jedinstvo da si sudio. Pa, bilo je teško, pogotovo na tom početku, to je bilo užasno. Mislim, sad s jedne strane što ti kažeš, oni očekuju kao neku pomoć. Mislim, pomoć, nema tu pomoći, mi sudimo onako kako jeste. Mislim, to jest, onako kako vidite. Onako kako vidimo, da. Ne onako kako jeste, dobra, uvek. Sudijske greške su sastavni deo sporta. Naravno, pa mislim, mi smo ljudi, prosto mi možemo da pogrešimo. Naravno, nismo tendencijozni, dešava se greška, ali bilo je, pogotovo, da kažem, vraćam se već koji put na taj početak, bilo je tu teško, taj pritisak, ja njih znam te igrače, znam te trenere, oni očekuju od mene kao ti si naš, mislim, poznati ono, nema tu naš. Ali sad već, posle toliko godina, ja tu prosto nemam nikakvu empatiju i meni je sve jednako, godine na terenu, ja, što kaže, trudim se, budem ono, profesionalac 100%, mislim, prosto, i tako jedino i može da se opstane u ovom, da kažem, mome snafu. Znači, da budeš profesionalac i da nemaš nikakve emocije. Da li je kogod igrao, kogod bio trener, prosto uvek najbolji što možeš u tom trenutku. Sudije generalno u sportu, nebitno sad dalje odbojka ili neki drugi sport, uvek imaju neke anegdote i XY različitih situacija koje su im se dogodile što na terenu, što van terena. Međutim, ono što hoćete pitam je baš evo na terenu. Da li se sećaš nekih možda zanimljivih situacija sa terena, jer ja sam se naslušao stvarno raznih priča da igrač tražio da priđe, pošto u odbojci igrač mora da se javi da bi prišao kapiten. Ja sam slušao i priče da je igrač prilazio pa pitao da sudi proda
neku plastiku i slične stvari, ovaj, da je tu bilo svega i svačega, ovaj, da su se tu vodili različiti razgovori. Čak znam da su sudije često zvale igrače, pa im nešto totalno deseto pričale da bi baš smanjile možda tu neku tenziju. Ovaj, da li možda podaviš sa nama nešto, jer to je uvijek ljudima zanimljivo čuje to što se u stvari u prenosu ili sa tribina ne čuje. Jeste, bilo je, mislim, anegdota, ono, milion, što kaže, ovaj, ne mogu svi ja se setim, ali evo sad mi je onako palo na pamet. Imao sam skoro situaciju jednu, sam sudio jednoj ženskoj ekipi u Superligi, mladoj ekipi, i na neku moju odluku kapiten je došla do mene i kao, brate, kao, ja sam rekao, sestro. I ona je počela da se smeje i sve igračice su u terenu počele da se smeju i više nije bilo komentarisanja. Bilo je situacija da sam sudio nekim igračima, to da kažem onim iskusnim igračima koji su već u nekim zrelim godinama, koji se zamore brže i onda ih ja pozovem kao nešto da im kažem. Ja kažem, stani tu malo, odmori, udahni. Kao da napravi predah, da mu bude lakše. I onda tu anegdota milion. Bilo je, i ja imam milion anegdota i kolege moje, ne može sve, ne mogu da se setim u ovom trenutku svega, ali ima uvek tu. Pogotovo u situaciji kad dugo sudiš tu neku određenu ligu i mnogi igrači se svake sezone... Te već poznaju. To već se poznaju, sad tu sad već prelazi u neko, ajde da ne mogu kažem, prijateljstvo, ali to poznanstvo da već imamo taj neki verbalni kontakt koji je opušteniji, znamo se i tako, ali dešava se svašta se dešava. E, kaži mi, šta ti najteže pada kada je suđenje u pitanju? To jest, koji je to najteži neki element? Da li možda pritisak od strane igrača, trenera, publike? Nisu sve publike iste. Da. Iako odbojka važi za jedan, ajde da kažemo, gospodski, džentlmenski ovaj, sport u smislu da nema toliko ni ružnih povika sa tribina, da se ne dešavaju neki česti incidenti na utakmicama, ali šta je tebi recimo najteže kada je suđenje u pitanju? Pa iskreno, najteže, to je malo teško pitanje. Pritisak taj, prosto moraš da se nosiš sa pritiskom. Pričali smo u pripremi emisije za publiku, kako reaguju sudije na publiku, na njihove komentare. Reci mi, jel imaš taj moment, izvini sad što te prekidam, ništa, ono ništa. Kao da isključiš se kao totalno da. I da ne čuješ publiku. Da. Iako ti oni i redom da, idu po pa, rodoslovu. Pozdravljaju me. Da, pozdravljaju po rodoslovu. Da. Pa. Izvine pa se vrate, da su nekog preskočili više puta. Da. Pa znaš kako? Nije prijatno. Nije prijatno, isključim se, ali ne možeš prosto 100% se isključiš. Mislim, to ne postoji, ne postoji onaj klik kao... Da li kažeš da... sebi kao, dobro, to je sastavni deo mog posla? Da, to je sastavni deo mog posla. I kažem i znam. Prosto sam svestan toga. Mislim, ne možeš da utičeš na publiku i... Ako ćemo da budemo iskreni, odbojka, sport, utakmice se igraju zbog publike, ne zbog sudija. Znači, igraju se zbog igrača i zbog publike. I sad, naravno, u nekim situacijama imaš publiku koja malo tako negoduje neprimereno. Prosto moraš da taj element zanemariš koliko god možeš. Sa godinama to ide mnogo lakše, naravno, u početku je to teže. I isključiš na neki način, ne bukvalno, i fokusiraš se na igru, na teren. Jer ako počneš da razmišljaš o publici, napravit ćeš problem i sebi i igračima, ali nećeš biti skoncentrisan na ono što se dešava na terenu. Tako da, sa tim pritiskom se... Moj stav je po tom pitanju da to sa godinama, sa iskustvom ide sve lakše i lakše. Naravno da je onim klincima što počinju jako teško to, da se izbore kad neko tamo nešto psuje. Ne mora da psuje, da viče, da galami. Da urla. Da urla. I da im to stvara. A kad dođeš uvijek... Često na linijski sude, stvarno urlaju ljudi. A verujem da nije ni njima lako. Pa nije ni njima lako i oni nose pritisak. I oni su deo ekipe, oni su deo tima. Kod nas ne postoji, da kažem, taj moment kao sad ja sam prvi sudija, mislim, ja po funkciji jesam, kad sam prvi sudija, ja sam glavni, da kažem. Ali taj kolega koji je linijski sudija, on je moj kolega, mi smo kolege. Nema veze što on sudi 2 godine, a ja 20 godina. Nema tu sad kao nešto... Ja sam bolji od njega da ga nešto ni podaštavam tamo posla. Znači, mi smo kolege, mi svi kad sudije, kad položimo za sudije, mi smo svi kolege, bez obzira na rang, bez obzira na godine iskustva. Naravno, moje iskustvo mi dozvoljava da sudim tu ligu koju sudim, oni su mladi, oni se trude da dođu na tu ligu koju treba, na kojoj sam ja možda. Tako da to je to u principu. Kaži mi, molim te, recimo, evo, imao si sigurno situacija gdje možda nisi doneo pravu odluku, što ti kažeš nije bilo tendenciozno i ja ti vjerujem, pošto te poznajem. Da. Kao malo, sada te zaštitimo emisiju. Kao stvarno dobar čovjek.
Da li onda posle, pošto znamo i za te termine, kao onda to kao peglaš, kao pa malo i drugoj ekipi da pomogneš, u smislu nešto i tamo, kako rešavaš u stvari, izvini, loše sam krenuo u postavljanje pitanja. Da, ali da sam te razumeo. Da, kako rešavaš te situacije? Ako si svestan da si neku ekipu možda oštetio, da si sudio recimo pec, a nije bio, ili recimo neku dobru loptu si ti ipak presudio da je out i posle si skontao možda da ovaj, si pogrešio ili neka XY situacija ne bi. Da, to se dešava, mislim, ne mogu da kažem, na skoro svakoj utakmici dešavaju se greške. Prosto te kompenzacije to ne postoje. Mislim, u ovom našem poslu, ako krene u sudiju kompenzaciju, to ne vodi nigde i to je jako loša stvar. Nema, prosto sad kao ja sam pogrešio ovdje, pa sad ću ovdje da vraćam. Mislim, to ne postoji, mislim, ne sme da postoji u ovom našem poslu. Znači, prosto ako pogrešiš, budeš svestan greške, probaš na neki način da se izviniš. Da, mislim, izviniš tim igračima i to na neki način nađeš neki način da se izviniš, da kažeš ok, pogrešio sam, nije mi bila namjera. Trudit ću se naravno da se to ne dešava, ali prosto, kao što smo rekli malo pre, greške su sastavni deo, mi nismo roboti, mi nismo mašina, mi smo od krvi i mesa kao igrači, ali kompenzacije to nikako, znači to nikako, nego kad se desi, desi se, ali trudiš se da se to desi samo tad i više ne. Nije, da ne oštetiš bilo koju ekipu više puta. Mislim, to je, što kaže, jako loša stvar, ali prosto ne mogu se uvijek izbeći greške. Sad si baš pomenuo robote i mašine, a to je bilo jedno od mojih pitanja. Šta ti misliš o challenge-u, da ne kažemo o varu? Da, o bojkačkom varu. Tako je. Kakav je tvoj stav po pitanju toga? Generalno, mislim, u odbojci, čisto za gledalce koji možda toliko ne prate, samo na određenim utakmicama i na velikim takmičenjima imaju challenge-i i to ih svaka ekipa ima po dva po setu, odnosno dokle god je dobar challenge, vi imate challenge. Nakon dva promašena challenge-a, u tom setu ste bez. Mislim, nije kao VAR da se proveravaju sad sve više i više ove sporne neke odluke. Ko je tvoj stav po pitanju challenge-a u odbojci? Pa ja lično nisam imao iskustva sa challenge-om, mislim da sam ja radio challenge, još uvijek nisam, ali mislim pratim i slušam od kolega, mislim pokazalo se statistički da se smanjuje broj grešaka. Pogotovo blok touch ili dodir bloka. E to isto, moram te pitam, koliko je, izvini sad, te prekidam, koliko je stvarno teško, ja često gledam i vas, pazi, ti si sad u onoj liniji sa mrežom. Kao brate, ti treba da vidiš dalje nju ovako, tipa bukvalno lopta pri on. Mislim, današnji igrači stvarno udaraju ozbiljno tu loptu i te lopte dostižu velike brzine. Dalje nju malo po prstima i sad kao niko u hali nije vidio i kao sudija kao. Da, to je... Svi kao brate, da si normalan, kao ti sad vidio. Da, pa jeste. Ti si vidio. Da, ali to su najteže stvari. Mislim, prosto i tu treba iskustva malo, to se vidi, ima tu po rotaciji lopte. Prosto ga vidiš, osjetiš, mislim ne osjetiš, možda ga vidiš, znači ne smiješ da izmisliš. Nema da radiš na osjećaj. Znači, kako kažu, moraš da dostaviš nešto kad si 200% siguran, ne da izmisliš. Pardon. Challenge. Mislim da, nemam ništa protiv, čak što više, mislim da je okej stvar, pokazalo se statistički, pošto to se više, challenge se više na tim velikim takmičima, kao što si rekao, nekim evropskim. Ja, to je vama direktni protivnik. Pa direktan protivnik, da, ali mnogi sportovi su uveli, kao i tenis odavno, košarka, fudbal, evo sad VAR, tako da je i došlo do odbojke. Dešava se, apropo ovoga što si rekao, da su sada odbojke, da su igrači udaraju, to je velike brzine lopte i to ne može se vidjeti, bukvalno mali dodir. Ona ne može ni da promeni ni rotaciju lopta kad dodirne, kad je mali touch, kad mali dodir prsta i onda prosto sudije ne mogu da vide uvek to. Challenge je pokazao dosta situacija da bude blok, da bude ono in out, lopta unutra, lopta u autu. Mnogo situacija je ispravljao sudijske greške, što je po meni sasvim okej i nemam ništa protiv. Možda će to doneti to je sigurno donalo smanjivanje broja grešaka. Dobro, znaš kako komentarišu, kao seče igru, pa onda ima te neke stvari, da. Gubi se ta neka dinamika, gubi se čak i ta neka možda draž sporta, da. Jer ok, kao svesni smo, u istoriji se dešavale mnogobrojne neke sudijske greške, yes. Sad jedni su onog stava kao, pa da, ali kao, zar je realno da mi sudija odredi
dalji tok utakmice. Ovde onda s druge strane, pa kada gubi se taj neki osjećaj, kada tebi ovo sve pokazuje, jel treba sad stalno da seckamo? Ono što je meni bilo interesantno po tom pitanju, to je, znam da je i Svetska odbojkaška federacija i Evropska, naravno da su prethodnih godina pričao da treba se ubrza odbojka, da kraće traje. Znači da utakmica ne traje 2-2,5 sata zbog televizije, zbog TV prenosa, zbog pažnje gledalaca. Kad utakmica traje, ne znam, sat i po, veća pažnja, već posle toga opada. To je statistika neka pokazala. I onda su oni razmišljali o tome da ubrzaju, čak da nešto da skraćuju, da stigle do 21, bilo je nekih priča, pa da se ograniči vreme između dva nadigravanja. Znači, da ima neki određeni... Koliko misliš da je realno da se to desi? Pa ne znam, ja sam sad čuo neke stvari da je sad na svjetskom klubskom prvenstvu testirano nešto, da između dva servisa su davali, ne znam, 7 sekundi da igraš bukvalno kad se završi poen, ima 7 sekundi da se pripremi za slagaću. Jel se to računa od kad uzme loptu u ruke? Od kraja, od završetka prethodnog poena. Sad slagaću, možda nije 7 sekundi, ne znam tačno, ali nešto je tako bilo da se nešto, pošto ta pauza između završetka poena i sljedećeg sve se može, da realno može traje od 10 sekundi do 30 sekundi, zavisi od raznih faktora. I čuo sam da su oni pokušavali nešto da testiraju, mislim, oni testiraju stalno nekim takmičenjima razne stvari, ali mi je to sad malo čudno, te stvari, a s druge strane imamo challenge koji evidentno produžava utakmicu. Jer bili smo svedoci, dešava se nekada da challenge traje po par minuta. Da ne mogu, zakaže tehnika. Nekada. Zakaže tehnika, ne mogu da nađu ugao da vide, pa traže, pa okreću tamo te snimke. Tako da sad ne znam u kom će to smeru ići. Da li će se sada ostati na challenge-u, automatski produžiti utakmica. Ne znam, ne znam. Nemam ništa protiv, mislim da se, da se razumemo, nemam ništa protiv. To sudiji može da pomogne. Može da pomogne, mislim, kažem, nemam iskustvo, ali čujem i primećujem da može. Za neke stvari kad nisu sigurni, upravo traži se challenge i onda nema nedoumice. I ono što sam primetio, čak sam to primetio i kod nas na nekim utakmicama, mislim da je prošlogodišnji finale kupa, da su igrači mirniji kad ima challenge. To je neki moj utisak. Jer onda kao, ok, ako sudija ne vidi, mi ćemo da tražimo challenge pa ćemo proveriti. Okay. Da. Tako da, jasno. To su neki moji utisci oko challenge. Najteža utakmica koju si sudija? Uf. Ima ih puno. Ima ih puno, sigurno. Ali evo, izaberi jedan. Pa ne znam, ne bi sad mogu u ovom trenutku da se sjetim da izaberem neku. Sad mi ne pada na pamet u ovom trenutku. Kao fazon, posle prvog seta si bio u fazonu kad će ovo da se završi? I kako će da se završi? Mogu da kažem da mi je bila jedna od težih, mislim, da kažem težih, ne utakmica kao utakmica da je bila teška, nego meni to je bilo prvo moje finale play-offa. Pre slagaću, ja ne znam koliko to ima, 5-6 godina, možda i više, ne znam tačno sada. Gdje sam ja bio na trećoj utakmici finalne serije ženske Spartak Subotica Vizura. U Subotici treća utakmica. U čuvenoj Dudovoj šumi. U Dudovoj šumi. U kojoj je i leti 12 stepeni. Da, baš tamo. I ja sam bio delegiran da budem drugi sudija, znači na toj utakmici moje prvo finale play-offa, gdje mi je bilo onako wow. I imao sam tremu, moram da priznam, i nije mi bilo sve jedno. Ali znate kako, to jest znaš kako, to kod nas u ovom poslu, barem meni se to dešava, verujem i ostalim kolegama, postoji ta neka pozitivna trema, adrenalin, i to je dobro. Dok god imaš to i treba, onda je... Imaš i odgovornost. Tako je, i onda, da, upravo. I uvek to postoji i posle par poena to nestane. Znači, samo kad krene utakmice, posle par poena to krene da se spušta taj adrenalin i tako. A kaži mi sad, kad si spomenuo, bio si drugi sudija. Jeste. Koliko tolerišete i od čega to sve zavisi? Ja sam bio svedok, eto, pošto sam, da kažem, tu u odbojci. Drugi sudija, koliko toleriše pre nego što, na primjer, opomene trener? Jer baš se razlikuje, neko ima, ja bih rekao da to od sudije do sudije zavisi, a da bi to trebalo isto bude regulisano pravilima. Koliko možeš da tolerišeš da ti trener viče, da se buni i slične stvari? Pa znaš kako, postoji naravno pravilo, ima definisano, znači ima skala sankcija. Mislim, da li to zavisi i od kredibiliteta trenera? Pa manje više od kredibiliteta trenera. To ne bi trebalo da predstavlja. Kad dolaziš u halu, recimo, evo sad,
hipotetički sudićeš, ne znam, Crvena zvezda, Partizan. Da. I ti sad znaš ko je na klupi Partizana, znaš ko je na klupi Zvezde. Imaš prethodna iskustva. Da li razmišljaš o tome pre utakmice, ko se kako ponaša, ko ima koje momente, šta koji radi, da li to pripremaš sebe? Apsolutno. Priprema za utakmicu postoji. Mislim, i treba da postoji. Trebalo bi. Mislim, prosto na, treba, za svaku utakmicu mora da se pripremiš. Znaš ko su igrači, znaš ko su treneri. Kakvi ti igrači mogu da budu, kakvi ti treneri mogu da budu, da su malo temperamentni. Znači, moraš da se pripremiš. Ja se za svaku utakmicu pripremam. Mislim, ja već sad poznajem većinu ekipa, većinu trenera, ali nema, bez obzira, to je pozitivno što ih poznajem. Ja znam kako da se pripremim za određenog trenera, za određenog igrača. Ima raznih tu igrača i trenera. I upravo to što si rekao, znači, priprema taj trener, može biti, da kažem, malo žustriji, mora da se pripremi. A granica oko tog sankcionisanja, da kažeš opominjanja, ti si rekao za drugog sudiju, drugi sudija suštinski ne opominje. Da, on govori prvom. On govori prvom, da. Ali postoji to nešto, da kažem, neformalno, da i drugi sudija treba da bude deo tima, da on kaže, da proceni, da kaže dobro, polako, smirite se. Znači, on treba da učestvuje u tome, a ne sve da prepusti samo prvom sudiji. Tako da tu nema striktno, mislim, pravila su definisana striktno, ali je to sad... To... Isto procena. Tako je, upravo. To je procena sad, gde je ta granica, koliko. Mislim da je to je sve jedna velika psihologija i suđenje jeste psihologija. Znači, nije to samo ono šturo pravila, znaš pravila šta je blok, šta je zadržana, šta je dupla, šta je... Ne, to je psihologija. Mislim da je psihologija možda čak i bitniji segment u ovom našem poslu. Moraš da budeš i psiholog i da osjetiš igrače, da osjetiš trenere. Prosto nije to sve crno-belo. Zašto bi neko trebao da postane odbojkaški sudija? To je Pa, pravo pitanje za tebe. To je pravo pitanje. Pa, evo, danas, izvini, još jednom da ponovim, ti danas nosiš titulu internacionalnog sudije posle 20 godina karijere. Stvarno si dobio jedno veliko priznanje. Nisi prvi Staropazovčan koji nosi tu titulu, da spomenemo. Boris Kolarević je takođe internacionalni sudija. On sad živi u Novom Sadu, ali je... Da, on je internacionalni sudija koji je sada delegat kontrolor, više se ne bavi aktivno. Ali svi ga znamo, iz čuvene porodice Kolarević, da spomenemo njega. Zašto neko treba da se odluči, odnosno šta bi tvoj bio savjet evo, za neko ko će da gleda ovu emisiju, za neko što ti kažeš ne baš dete, ali nekog mladog momka, devojku? Pa prvo mora da voli ovaj sport. Mislim da je imao, da kažem, preporučio da je imao dodirnih tačaka s ovim sportom, na neki način da je trenirao. A da si spomenuo da ima i sudija koji nisu pipnuli bojkašku loptu, dešavalo se. Ali su napravili sjajne karijere sudijske. Ima slučajeva, nije pravilo, ali dešava se. Ali ja sam ipak za to da ipak bolja je varijanta kada je neko izašao iz tog sporta, da kažem iz te hale, da je probao, da je trenirao, da je imao nekih dodirnih tačaka. Prvo mora da voli, mislim, bez ljubavi, što kaže, nema svrhe raditi bilo koji posao. Mora da voli i moj savjet je da proba. Znači, neko se pronađe, neko ne. Znači, ne može to da se zna unapred, ali da proba. Ako voli ovaj sport, a ne ostaje u tom nekom igračkom, trenerskom poslu, znači da proba i da vidi. I vreme će mu pokazati da li, prosto sam će da proceni da li on vidi sebe u tome ili ne. Ali da, znači, preporučio bi da svako ko iole ga zanima, a nije, kao što sam rekao, ovo trener, igrač, da proba. Zašto da ne? Mislim, ništa ne gubi. Možda da proba pa da vidi. Možda pronađe sebe, možda ne pronađe. Mislim, lepo je. Ovo je, mi smo jedna karika u tom lancu, da kažem, sportskom. I lepo je. Puno prijateljstava novih, puno ljudi upoznajemo. Ja evo koliko se bavim ovim, da kažem, poslom, ajde nazovem. Ja ne znam sada u bilo kom delu Srbije da mi nešto zatreba da se nađem. E, ali da li zaista ovo smatraš kao posao ili ti je ovo i dalje neka vrsta hobija? Obzirom da si dostigao stvarno velike rezultate na polju suđenja u odbojci i da sudiš ozbiljne utakmice, stvarno zahteva ozbiljno i znanje, iskustvo. Pripremno. Sve što smo pričali prethodnih 30-ak minuta, da li ga posmatraš kao posao ili...
Pa ja moram da kažem, to je uglavnom hobi, ali kad radimo taj posao, kad radimo taj hobi, kad se bavimo tim hobijem, ja ga doživljavam... To je savršena formulacija. Da, baš... Kad radimo taj hobi. Kad radimo da, taj hobi, baš sam odlično to rekao. Ja se trudim da to bude posao u tom trenutku i da ga radim profesionalno. Znači, bez obzira što to nije moja profesija, zanimanje, profesionalno ga odrađujem. Znači, nema tu... Moja teorija, ne moja, mislim, to je generalno teorija mnogih mojih kolega. Mi, tamo ti igrači na tim utakmicama, oni treniraju 10-11 mjeseci, dva puta dnevno, po više sati, trude se, ti treneri su non stop u hali, pripreme. Znači, i mi moramo da dođemo sa dozom odgovornosti i spremnosti da obavimo svoj posao, jer prosto nečija karijera zavisi možda u tom trenutku od nekih naših odluka. Mislim, ako gledamo malo šire. I nemamo pravo da dođemo... neodgovorni, nespremni na utakmicu, bez obzira koji je to nivo takmičenja, rang. Znači, prosto mora da se pripremiš. Ok, to je hobi, ali taj hobi je u tom trenutku posao. I ti dolaziš kao na posao maksimalno fokusiran i pripremljen da odradiš svoj posao najbolje što možeš. Mislim, ja tako to doživljavam i mislim da tako to treba da se radi. Prosto sve neki drugačiji način mislim da nije dobar. Malo pre kada smo pričali, spomenuo si da postoji ta stvarno ljubav prema tom sportu, da si stekao mnogo prijatelja, znači sve ono što si naveo je fenomenalna osnova za ulazak možda u sudijske vode, međutim danas svestan si sam da pored ljubavi i prijateljstva svi se pitamo, dobro, ali finansijska konstrukcija, gde sam tu ja, što bi rekli mladi pogotovo, ili koliko sam ja tu dobar. Ali ono što je moje pitanje za tebe, da li recimo od suđenja može da se živi recimo u Srbiji? Pa... Evo neki pristojan život, da se baviš samo suđenjem. Pa ne može. Ili suđenje mora ti bude neki drugi posao. Da, ne može. Mislim, ne može da se živi i prosto kogod... uđe u ovo, u ovaj, da kažem, posao, ajde. Ili, a radi ga iz hobija. Radi ga iz hobija. Znači, treba da zanemari tu činjenicu, da će od toga da živi, da će od toga da zaradi. Znači, prvo, ne treba ni da razmišlja na taj način, jer pare ne treba da budu... Osnov za sud, krenuli to da radi. Tako dobro. Je. Znači, ne treba da razmišlja se u tom smjeru i ne može da se živi i ne treba da se živi prosto od toga. Mislim, okej, okay, možda će u jednom trenutku biti profesionalne sudije, ja ne kažem. I na nekom najvišem nivou i postoji na neki način profesionalne ili poluprofesionalne sudije već. Ali za početak bavljenja ovim hobijem... Znaš, izvini, sad što ste prekinuo, vratit ćemo samo... Jel znaš, na primjer, evo, sudija na olimpijadi, koliko može da zaradi za olimpijadu? To je uvijek svima onako intrigantno, kao koliko je sudija pa, znaš kako, zaradio. Ja ne znam... Znamo neke cifre za fudbal i to su basnoslovne... sume novca za suđenje nekih utakmica gdje sudija dobije, ne znam, recimo 10.000 eura za meč. Ok, to je finale Lige šampiona, ali recimo finale Lige šampiona u odbojici. Da, ne bi upoređivao fudbal i... Pa ne, evo možeš da nam kažeš, ne moraš u brojku, reci nam koliko puta je više u fudbalu, pa jedno pet. Minimum, da. Minimum. Pa pet puta sigurno, sigurno. Mislim, na ta velika takmičenja, Liga šampiona u odbojici i u fudbalu, to je neuporedivo, mislim, možda ne bi da licitiram sa ciframa i dobro. Ni ne znam da iskreno da budem politički korektan. Biću politički korektan i iskreno da budem ne znam sve te kolike su tarife, da kažem, nadoknade. Ali mada obzirom da je to hobi koji radiš. Hobi koji radim, da. Koliko god da dobiješ dobro, da. Pa ako krenu s fokusom samo novac, tu nema sreće. Tu nema sreće. Ako ti si dobar sudija i napraviš dobru karijeru internacionalnu, tebi će te pare neke da dođu same, što kaže. Znači, ali ne treba to da bude fokus, pogotovo za početak, za start taj, za početak bavljanja ovim hobijom. Znači, ne, pare su marginalna stvar u tom trenutku, a ako dođeš tamo do olimpijade, tamo će biti, da kažeš, i više tih sredstava, pa adekvatno tome toliko ćeš i dobiti. Ali ne bi da licitiram i kažem, ne znam tačno te olimpijade i to kolike su te novčane iznosi. Prosto mi u ovom trenutku nije ni interesantno, niti me zanima u ovom trenutku. Kad budem odsudio olimpijadu, reći ću ti. E, može. Znači, molim te samo da sljedeće gostovanje tvoje ne bude tek kada se desi olimpijada, što se nadam da će biti stvarno u nekom skorijem periodu. Što je možda realno da se dogodi, verovatno, splet raznih okolnosti, da odsudiš
na vrhunskom nivou sve internacionalne sudi, utakmice koje budeš delegiran. Pretpostavljam da je to, pa to najveći preduslov da bi eto otišao na... Da li, na primjer, pre olimpijade moraš da imaš recimo da si sudio evropsko prvenstvo, svetsko prvenstvo? Pa mislim, logika stvari, da, trebalo bi. Mislim, glupo je da... Mislim, glupo. Da ti odsudiš, ne znam, tamo neku challenge kup, to je ono kao najniži nivo, i da posle te utakmice ili sudiš... Kup. Ili Balkan kup. I da posle utakmice sudiš olimpijadu. I upravo je to su ti stepenice. Te stepenice koje, znači, koje postoje. Šta je realno? Rekao si malo pre, splet okolnosti. Mnoge stvari u ovom našem poslu, opet ću reći poslu, mora da se poklope, mnoge stvari da se poklope. Da se kockice, stavimo zajk, da se taj složi i... Što bi... Naš jedan prijatelj, albojkaški trener, rekao da sad ne govori njegovo ime, to mora da se naradi. To mora da se naradi, da, ali ne samo, ovdje je bitan faktor i sreće. Nekad je bitan faktor i sreće u ovom poslu. Da se poklopi, da te u određenom trenutku pogleda neko ko je taj ko odlučuje, da mu se svidiš, da ti dobro to odradiš, da te prosto vide na tim nekim bitnim utakmicama. To. Znači, mnogo to u faktoru utiče sreća i razni drugi faktori, tako da nije sve crno-belo, da kažemo ono. Tako da, olimpijada, mislim, cilj svakog sportiste, pa i sudije, je olimpijada. Da li je to u ovom trenutku realno, ja ne znam. Mislim, i to ne može niko da kaže, ej, da, sudit ćeš za 2, 6, 10 godina. I ne razmišljam u to pravcu. Ja idem, kao što sam došao i do ovoga, korak po korak, pa daj me to dovede, vidit ćemo. Da ti postavim još jedno negde pitanje, otprilike za kraj, san ti je svakako, dakle čuli smo da sudiš jednog dana na olimpijadi i iskreno se nadam da ćeš dosanjati taj san. Međutim, ono kako smo ušli u emisiju, mnogi te u Staroj Pazovi i okolini znaju kao muzičara i to je vjerojatno, da li je to prva ili druga ljubav u poređenju sa suđenjem ili to nekako pokušavaš da balansiraš da bude u ravni? To je podjednako. Da kažem, podjednake ljubavi. Znači, prosto, s jedne strane je odbojka, a s druge strane je muzika. Mislim, to je sve moj život. Znači, dva segmenta, potpuno ista ljubav, iste emocije, tako da, to sam ja. Zorane Radovanoviću, iskoristit ću ono čuveno pitanje za kraj, pa sada već svake druge, treće emisije. Gde Zoran Radovanović vidi sebe za 5 godina? Za 5 godina? Pa ne znam, evo, možda u ovom odbojkaškom svetu, možda neko evropsko prvenstvo, eto, da kažem, da, možda mlađi kategorija ili tako nešto, juniorsko, neko evropsko, da kažem, u ovom. I naravno ovdje u Srbiji, naravno da budem, što kaže, što bolji, da se trudim i da što više dobrih utakmica, kvalitetnih, teških utakmica sudim. Pa za 5 godina, Bože zdravlja, srećemo se opet. Pa ćemo vidjeti gdje smo. Na privatnom planu? Dobro je sve. Hvala ti što si bio gost. Hvala ti. Naše emisije, puno sreće u daljoj karijeri, pogotovo kada pričamo o suđenju i da te stvarno viđemo što češće na velikim takmičenjima. Još jednom sve čestitke na dobijenom zvanju internacionalnog sudije. Poštovane dame i gospodo, pratili ste još jedno izdanje emisije Strogo lokalno. Naš gost je bio internacionalni odbojkaški sudija Zoran Radovanović. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prirode, septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefon.